Jesi spremna? Spremna, evo tražim pitanje da izvučem. Ne pitanje, komentare, ali hoću i ove lepe da spomenem. Komentare, kakve komentare? Komentare mojih fanova i ne fanova. Imaš fanove? Fenove? Fenove i ne fenove. I anti. Ovo moram da slikam. Ja sad samo vadim, ti ćeš da me pitaš. Vadi. Ja ću sve da te propitujem. U stvari vi pitajte, ona odgovara. A dobro, ajde pričat ćemo o nečemu. Pa da, mislim ovo mi je kao vodilja, pa da onda Biće tu još mojih potpitanja, hajde, come on. Evo ti, znači ovdje sam ti uzela u galeriji i onda ideš levo, desno i čitaš, eto. Ali mogu gore dole? Ne možeš gore dole, jer neće ti izaći ništa gore dole. Čekaj, skinem naočare, ugasim cigaru. Krećemo od početka, jel? Dobar dan, dobrodošli u novi video. Sloba i ja odgovaramo na pitanja, na vaše komentare, dajemo opet neka svoja mišljenja, objašnjavamo nešto. Daj prvo, mogu prvo i da ti nađem taj komentar, da objasnimo ljudima. Ajde. Taj će prvi da bude i onda ostalo Sloba čita što sam ja slikala nešto. Evo ga. I onda ćeš mi čitati Pa dobro, ne mora, ali nema veze, ajde. Znači redi? I redi. Isto mi pomogneš u tom odgovoru. Ale šta uradih? Zezaš. Evo. Pa da mi sklizne telefon i... I eto. Ok. Ko pita? Pita Kim Cook, kapetan Cook. Kaže ovako, molim vas kad budete imali vremena da objasnite našim ljudima da kuću koju ste kupili nije vaša i neće biti dok je vi ne otplatite. To može biti za 25-30 godina, a u međuvremenu može svašta da se dogodi, da izgubite posao, ne možete otplaćujete kuću i veoma lako izgubite. Neko je napisao u komentarima kako je super od ničega što ste došli do statuta da imate kuću. Tako naši ljudi imaju iskrivljenu sliku o životu u Canada ili America i njihovi ljudi, Kanađani ili Amerikanci, koji su u veliku penziju još uvijek otplaćuju kuće i još uvijek nisu vlasnici, a samim tim kuća nije njihova. A zamislite tek naši. Ljudi se zaleću da kupe kuću što pre, a onda tek nastaje glavobolja. Jel imaš ti glavobolju? Pa imam nekad. Ali Sloba plaća ratu za kuću, tako da nemam. Pa ne plaća Sloba ratu za kuću, plaćaju stanari. Pa da. I deo računa za kuću. Da, deo. Nebitno. Da objasnimo našim ljudima. Objasnite. Znači, ljudi naši koji me gledate, da vam kažemo ova kuća nije naša. Je li tako? Pa nije, mi ne živimo u njoj. Ne. Nismo ni u Kanadi mi. Ali toliko se čovek zaneo, čovek, žena, da objasnimo mi vama da je nešto što smo kupili na kredit nije naše. Pa naravno da nije naše. Nigde na svetu, ni u jednoj zemlji na svetu kad uzmeš nešto na kredit nije tvoje. Ja ne znam, pa niste vi pali s Marsa, ne znam šta da vam objasnim, pa kupiš kola na kredit pa nisu tvoje dok ih ne otplatiš. Sve što ne otplatiš, pa isto možeš i da ostaneš bez posla i u Kanadi, i u Srbiji, i u Bosni, i u Americi, i u Maleziji, i ne znam gde, u Indiji, mislim, i da ne možeš da plaćaš. Mislim, ne razumem šta da vam, mislim, meni je to ludilo taj dan kad sam pročitala komentar. Ludilo mi je bilo kako, nisam se potresla ni ništa, nego šta on piše, pa normalno da je svima zdrava svest da nije moje. Pa šta ću sutra ostati bez posla, pa prodam kuću i idem živim ko podstanar. Pa isto možemo da budemo i podstanari i da ostanemo bez posla i da nemamo para za kiriju. Mislim, možeš u Srbiji da imaš svoj stan i da ostaneš bez posla i nemaš para za račune i onda moraš da prodaš stan ili... Mislim, nemam tu šta vam objašnjavam, ali čovjek se toliko uneo. Znači da vi nemate sad, ako ste slučajno stekli iskrivljenu sliku o meni i Slobi, mi živimo stvarno u Kanadi i kuću smo kupili na kredit. Znamo da nije naša, ali mi je zovemo naša. Mi je zovemo naša. Da, pa kako god da bude. I sad dokle možemo da je plaćamo, ako ne možemo prodamo, ako nešto zaradimo, vjerojatno ćemo zaradimo bar 10.000, imat ćemo za... Pa dobit će malo više. 3-4 meseca stanarine negde, mislim ne znam šta da vam kažem, eto. Tako da, to sam objasnila, samo da znate, eto. Da. Znači, ako ste imali iskrivljenu sliku, da sad više nema. Mi je zovemo naša, ali ona nije naša. Ali ajde da se pretvaramo da je naša.
Mislim, gluposti. Pa i naši ljudi, moj deda, dobro, otac nije deda, pradeda, nebitno je zidao kuću, pa je samo uradio, ne znam, ozidao je, nije imao temelj, pa ni on nema, mislim, završenog, pa normalno svako radi polako. Sad, da li ću ja da zidam kuću polako, pa da živim u jednoj sobi, da je doziđujem i dorađujem, ili ću da uzem kredit i da uzem kuću, mislim, svejedno onda, mislim, nebitno. Ma da, mislim, a meni je to, ja znam da postoje dve struje, znači ti ljudi neki koji neće obavezu, neće da ulaze u to, oni kažu kredit, ali ono što mi, kako mi razmišljamo, bez da nekog uvredimo stvarno, mislim, mi samo govorimo ono što mi, kako mi razmišljamo, vi ljudi kad živite u stanu ili privatno, ili to je bacanje para u bunar. Da. Znači svaki mesec i živite negde 10 godina ili evo 5 godina živite u nekom stanu i šta imate vi od tog stana? Mi smo 5 godina u ovoj kući, imamo stanare koji nam otplaćuju celu ratu za kredit, plus deo računa i posle 5 godina mi smo na ovoj kući zaradili preko $100.000. Da je prodamo sad. Da je prodamo sad. Znači, ja ne znam, naša neka, mislim, tu čista računica, ne znam da neko kaže, kako je rekao, šta da se razboliš? Pa čekaj ti, kad si podstanar, razbolećeš se i šta ćeš onda, čoveče? Ma da. Šta ćeš onda, šta? Neko će drugi da ti plaća, ne razumem. I sad, kaže, zamislite naši, kaže, ljudi se zaleću da kupe kuću što pre. Ljudi se zaleću da kupe kuću što lepšu, što bolju, da bi pokazali kako oni su uspeli, kako imaju. I onda idu do onog maksimuma do krajnjeg limita, znači da im, ono kao oni zamisle koliko mogu da plaćaju. I onda šta se desi, evo šta se desilo pre 3 godine, da su kamate otišle gore duplo, troduplo, ko je plaćao $1.800-2.000, sad plaća $4.500. Pa zato i jeste glavobolja. Jeste. I zato, recimo, mislim, ja poštujem sve. Jel imaš ti svoju računicu, kako ste odredio da ćeš živiš? Hoćeš živiš podstavno? Tako je. Nema problema. Bez ikoga da uvredimo, možda će neka reč da nam izleti, ali jednostavno tako je. Da, ja poštujem svakog i mi smo gledali kuću kad su kupovali da imamo podstanare. Kao nemamo privatnost. Pa nije ni da je nemamo. Mislim, čujemo ih. Isto kad bi živjeli u zgradi, isto bi čuli one ispod. Pa jeste. Mislim, sve zavisi šta hoćeš. Ajde, mogli smo da se širimo i dole, da imamo, ajde, kao i taj podrumski deo da ali zato imam kuću koja nije moja, ali mi škripi stolica. Ali je tvoja. Tako da, da. Mislim, ništa nije tvoje. Pa kako u Srbiji ovi što kupuju sad na stanove na kredit. Mislim, svuda je isto, u celom svetu je isto. Ljudi kad kupiš na kredit nije tvoje dok ne otplatiš. Mislim, prosto i jednostavno, svi to... Da, a pazite sad jedna isto u ovom njegovom komentaru. Dok kuću ne otplatite nije vaša, to može biti za 25-30 godina. Mi smo ovu kuću uzeli na 25 godina. I sad ovdje u Kanadi imate na 2 nedelje da plaćate mesečno i postoji jedna opcija kao ubrzano na 2 nedelje. To možda izađe mesečno nekih $150-200 više da stavite i samim tim vam ceo period otplate padne na 17 godina. Na 17 godina. Tako da ja sam veliki protivnik tog bacanja, znači para u bunar, da plaćaš i, mislim šta, ne znam, stvarno ne znam koja je tu logika. Ima puno ljudi koji ne mogu da priušte i mi smo imali sreću stvarno da nam se potrefilo sve, znači složile se kockice, čudo neko, da smo zakasnili godinu dana pa ni mi ne bi... Da smo zakasnili 2 meseca, ne bi. Pa da. Naši prijatelji nisu mogli kuću, nego su stan kupili. Gde plaćaju taj stan, ima kondo fee ili ti održavanje ili ne znam ja što, koliko im je taj $500 mesečno? Na kondo fee, ali to ide stalno gore. I to je znači stan, pa ajde recimo manje od naše kuće? Ili je ista kvadratura? Pa ista kvadratura, ajde ne kažem da je ista. Dobro, da, ajde kažem da je ista. Cena je ista, ali je stan. I ti kad kupiš stan, tebi onaj koji se zove kao superintendant ili onaj koji u zgradi služi za održavanje zgrade, može da ti uđe u stan kad hoće. Kad god hoće može da ti uđe. On ima zakazano da se prskaju bube po celoj zgradi, on tebi ulazi, on tebe ne pita. Najavi on tebi, ali on može da uđe kad god hoće u tvoj stan. Ovde može policija, vatrogasci, ne znam šta ako se desi. Ne može niko da mi uđe u kuću. Ne sme niko da mi prođe preko parkinga
mogu da kažem siđi, izađi, to je moje. Jeste, jeste. Tako da, Ništa, da završimo s tom temom. Evo mi sad u decembru imamo da obnovimo taj mortgage. Kamate su trenutno 4%, ali mi smo već otplatili, znači nama je onaj početni iznos nam je bio 397.000, u decembru će da bude 317.000. To isto ko kupuje, na primjer, ko je u Kanadi, mora da pazi tu otplatu. Znači, ljudi, evo, mi smo, bukvalan primjer, za 5 godina mi smo otplatili koliko? 75.000 sa glavnice. da. Izračunaj, pa jest, 75, 80.000. Nebitno, ajde, izračunajte, da. Skoro 80.000 sa glavnice smo otplatili. A ima ljudi koji plaćaju 10 godina, nisu ni 50.000 otplatili sa glavnice. Razumete? Ne kamate, nego glavnica. Da, osnovnog duga, da. I samim tim mi sad kad odemo imamo manji iznos, 317.000, pa i ako bude kamata 4%, ja se nadam do kraja godine da će još padnu kamate, ali ako bude 4%, pa mi ćemo opet da plaćamo tu neki iznos, otprilike isti, možda čak i $100 manje, što nama sasvim odgovara. Da. Eto. I ne daj Bože nešto se desi, stanari odu, nemam pojma, pa ništa, ide Sloba, radi još jedan posao. Razumeš? Mislim, Ma da, ili uvek možeš da je prodaš i da zaradiš na njoj, ili da, pa 5.000, ali možeš da zaradiš na njoj. Sad jedino da se desi, ne znam, neko čudo, ali ne može da se desi. I ako se desi čudo, paš ti kamet ako pa mi... Ko bi rekao čuda da se desi? Glavno objasnili smo, kuća nije naša, ali mi kažemo da je naša i vi verujte u to i podržavajte nas. Mi smo objasnili ono šta mi mislimo, ne želimo nikog da utičemo, samo znači kako mi razmišljamo. Ma da, to je naše razmišljanje. Mislim, šta god isto i stan plaćaš, pa to ti to. Da ti nađemo ovo. Jesi ušao u galeriju? Sljedeći. Idemo sljedećih par pitanja. Pitanja, da, komentara i tako. Da li ste za ovih proteklih godina u Kanadi nekad bili u situaciji da razmišljate o povratku u Srbiju? Branka pita. Pa ja sam je odgovorila, znači ja uglavnom odgovaram na pitanje, ali odgovorit ću ovako, ja o povratku da živim, ne. I onda razmišljam, ajde i da mogu da se vratim i da se poboljša situacija, ali šta ću ja s decom? Za decu to još nije dobro. Mislim da situacija nije dobra i da im platim školu tamo i koju god da završe, mislim da ne mogu da se zaposle to što su završili, jer ja sam u Maksiju radila, sa mnom je radila profesorka biologije, izlagala voće na pijaci, i dosta njih sa fakultetom ekonomista i ne znam kojim sve zvanjima radile na delikatesu i nisu mogli da nađu posao, tako da što se mene tiče ne. A i ne vuče me iskreno nešto da... Ne vuče me ništa da se vratim, da živim. Da. Mene malo više vuče, ali uvijek ima taj neki razlog više zašto ne. Zašto se ne bi, na primjer, vratio, ali eto. Pa da, i ne znam, ja kažem i onda kažem nedostaje mi, ja to žargonski kažem da deca prave gluposti u tom periodu, u tim godinama kojima su oni sad gluposti koje sam ja pravila. Ali to više tamo niko ni ne radi i tamo je drugo vreme došlo. I mislim da su deca, koliko god kome glupo razvuči, jako sačuvana u Kanadi nekih stvari. Jer ja mislim da bi se s mojom ćerkom od 16 godina jurila po splavovima i ko zna gde, da je vodim kući, da je vučem. A misliš ovdje? U Beogradu dole. A ovde ne, može ono da ode u kafić, neće niko da isluži alkohol do 19, niko neće se igra sa svojim poslom ili da bude prijavljen, da ima mrlju na svom jednostavno. Ma drugačije su nam deca nego dole. Mislim, pa Teodora ide, evo ona ima 18 godina, sad će 19 u julu. Ona ide sa drugaricama, drugarice voze kola i sve, ona ide u kafić gdje se igraju društvene igre. Mislim, tako meni, ja sam u tim godinama bila ludilo. Ja sam mislila, meni će moje deca da urade, šta sam ja radila mojima? A dobro, ali ima i ovdje realno toga, znači da deca na ulici završe. Pa ima. Sve zavisi. Ali mislim dobro, možda i to i do vaspitanja, ali mislim, stvarno mislim da ok mi je što se tiče dece. Stvarno mi je ok. Ja mislim da je to do roditelja ovdje u Kanadi više nego kako ih vaspitaju i kako ih tretiraju. I ja sam recimo Jovana zamolila nešto da uradi
fizički teško, to ću vam u drugom videu pričati, ali sam mu rekla platit ću ti $20. I on kaže neću da mi platiš. A ja hoću da ga naučim, mislim možda sad to vama ne znam kako da objasnim, da čisto zna da ceni svoj rad. Hvala njemu, on bi to uradio za mene i imamo neke planove da i to ćemo ajde pričati u jednom videu pa ćete mi vi reći da li razmišljam dobro ili ne sa njim, ali glavnom eto dete kao neću, a stvarno je ono kao fizički potegao malo taj dan. I rekla sam platit ću mi, on kao pa dobro, aj kad si rekla sad ajde. Tako da mislim da su nam okej deca, da smo ih okej vaspitali, tako da mislim od do roditelja, ali mislim da i do... Mislim da ne bi uspela da iščupam u Srbiji, da se uhvatila malo nekog društva i da bude slobodnija i da shvati da tamo nema zakona. Ko će tebi? Pa ti odeš u policiju i kažeš nema mi dete, oni kažu pa dobro. Mislim, ne znam da li je još uvek tako. Da, nebitno je. I danas sam se razočarala, idem na posao i prolazim pored tog Tim Hortonsa, naručujem kafu gde obično stoje oni homelessi, beskućnici, prose i to su i narkomani uobičajeno. Danas stoji neki mali, pa ja mislim da nema više od 14 godina, drži onu čašu. Ja ga gledam, nemam pare, a i da imam, da li da mu dam? Da li će da kupi drogu ili će da kupi da jede? Htjela da ga pitam, bre dete, koliko ti imaš godina, ali nemam vremena da ga pitam i to je već linija da idu kola, tako da sam, eto, to me malo onako danas, nije dete ni prljavo, ni ofucano, ali onako pogled mu je neki tužan, baš sam se onako, sam išla na posao danas, onako malo baš smorila i zapitala šta li je s tim detetom. Ali da sam imala, pošto mi retko imamo pare kao pare u... Nema keša ovdje, samo kartica. Razmislila bi dobro i da li bi mu dala. Možda ga i neko naterao da stoji tu pa će da mu uzme te pare. Ne znam. Ne znam. Da mi je rekao da mu kupim da jede, ja bi mu kupila, ali ne znam. Eto, to me danas baš tako malo poremetilo. Ajde, daj nešto drugo. Milice, da li ti nekad odmaraš, daš sebi oduška? Ne. I razmišljala sam o tome, mislim da i ne. Razmišljala sam baš skoro o tome, bili su nam prijatelji na Roštilju, bili ste u prošlom videu i pričam kako sam se provela u Montrealu. Znači, ja sam ujutru legla da spavam u Montrealu, recimo u 4, ja navijem sat u 7 da ustanem i ja idem, meni ne treba niko, sama i šetam. Ja sam takva, i kad smo išli na Kubu, ja sam sat navijela u 6-7, idem prva da pijem kafu ili ja volim dugo da pijem kafu, ali neću da propustim dan. Znači, gde god odem, hoću da iskoristim dan. Tako i ovde, čim krene lepo vreme, jednostavno hoću da sam pre neki dan Sloba je otišla na posao, njega sam budila oko 5:30 i ja meni slobodna, navila sat u 7, pa to je nedelja bila, ja mislim. Ne, jednostavno hoću da ustanem i da sam na polju, da hoću da iskoristim, znači, svaki sunčev zrak. Jeste. Ali zato zimi, kad krene zima, evo Sloba zna, ja dođem s posla, ja sedim pola sata i kažem ja idem da spavam. Ja celu zimu skoro prespavam, nije mi depresija, nemam te kao poremećaj u ponašanju, ali mi je baš onako... Mnogo voli da spava. Zimi, da. Volim ja da spavam, ali leti... Pa i leti. Dobro, ustaješ rano ujutru. Da, ali kad sam spavala popodne, kad je lepo vreme. Milica voli onu popodnevnu dremku, sat i po vremena, ajde kažem. Ali volim i da ustanem rano i volim i sad kad krene lepo vreme, ne verujem da ću spavati. Mogu da uđem malo, ja kažem, spustim leđe i onda znači svaki trenutak koristim napolju i nešto raduckam i tako je. Jeste. I samo Sloba da sedi pored mene, meni samo da je on tu i ja tako pričam, on meni ne sluša ništa. Ali ja bitno pričam i on viče da. Ako ste primetili nekad kad ona sama snima video, pa to uvijek bude, pa ne, ona ga uspori. A ja kad sam pored nje, ja je dignem, ajde Milice bre. Ne treba, ja recimo i kosim, ja uvijek malo, evo danas je Slobo pokosio, ali ja volim da kosim. I ja kažem, ajde sediš sa mnom, on recimo umoran je došao s posla. I on kao, pa ne mogu da kosim, kao umoran sam, daj bar da popijem kafu. Kažem, ma neću ti da kosiš, ja ću. On kaže, pa mogu i ja malo kasnije. Ja kažem, samo sedi sa mnom, ja ću, volim je čisto da mi ne neko... Vredna je, voli uvijek nešto da radi. I stalno nešto čupkam, tako idem. Ja bi mogao ceo dan ovako sedim i pijem kafu, cigara, a ona, volim da... Živa vatra. Da, ali dobro, da, to je mi uglavnom kad je lepo vreme, onda sam koristim po ceo dan, a kad je zima, onda sam malo... Ajmo sljedeći pitanje. Kaže, draga Mico, pa gde radiš kad je tako hladno? Jeste, jedna žena me pitala, u nekom videu sam pričala, ne vidim ovdje, uzela sam mu samo ovaj screenshot, o poslu sam verovatno pričala, ajde da ponovim još jednom. Radim znači u bolnici, to sam vam već pričala, gde se spremaju ti poslužavnici sa hranom i ta hrana se posle greje, koja treba se ugreje, koja je hladna, ostaje hladna, ali dok spremaš hranu, znate i sami koje su temperature opasne za hranu, znači ne sme da bude preko 10 stepeni. Ne bi smelo da bude preko 6,
To je znači kuhinja kao. To je Ima kuhinja. deo da se sprema, a ti radiš u delu da se pakuje i tu mora bude hladno da ne bi došlo do da ne bi... Da se ne bi... bude, visoka temperatura. Da, znači to je u stvari ja radim u frižderu. To je, taj deo je bolnice, kuhinje, taj deo kuhinje. Ali nije kao u mesari, na primjer, 4 stepena ne sme da bude više od 4 stepena. Nije 4 nego 10, zato što uglavnom svi proizvodi su već spremni, recimo pileća prsa, ona su zaleđena, ali su prethodno već skuvana, znači ona samo trebaju da se ugreju. Ali ta pileća prsa su otvorena, pa ne možeš njih pakovati u sobi gde je 20 stepeni. Znači mora bude neka kontrola temperature i to. Ona mi ih zamrznute stavljamo u tanjir, ali ne može biti sad 20 stepeni, mislim glupo bi bilo da... Tako da znači maltene radim u frižideru, nije mnogo hladno, 10 je stepeni, ali je meni hladno, ja koja volim toplo. Mislim hladno, navikla sam se sad već, tako da mi je okej. Malo sam se navikla, ali bude problem kad je leto, izađem onda na pauzu da pušim napolje i onda se skuvam i onda siđem dole u hladno, to mi je problem. A ovako zimi izađem da pušim bez jakne, na sneg i onda kad se vratim dole meni toplo. Da, milina. Da, ali okej, to je dobro za sporije stariš. Da. Ništa, kaže, sljedeće pitanje, koji vam je motiv da snimate videe? Nije neophodno. Čak i dete angažujete. Novac ili nostalgija? Mislim da je ovo malo onako provokativno. Mislim. Ko je to napitao? Ne, neki dizajn, nešto. Dobro. Motiv nam je, pa evo ja kao što svaki put kažem, nisam imala motiv slaba, ajde, tebe će ljudi da vole, ti si zanimljiva, ti tako možeš da pričaš. Pa kao što je to i vole. I samo su me snimili, meni je prvi video, ja sam razmišljala skoro, pa ja nemam ni jedan video da sam se ja predstavila zdravo, ja sam taj... Da kažeš ko smo, gde, šta si, da. Pa ja kažem, nama nešto se tako namesti, ali oni mene terao već dugo vremena, mora nešto se namesti da meni kaže sad i onda je to sad. Motiv mi je, nema motiv, sloba mi je motiv. Nostalgija, pa ja nemam nostalgiju. Za snimanjem nemaš nostalgiju? Nemam nostalgiju ni za snimanjem, ni za zemljom odakle sam došla, imam nešto, ali ne toliko. A dete što angažuješ? A dete mi je punoletno, nisam je platila za to, ali ona samovoljno pristala. Da, potpisala je ugovor da pristaje da je snima. Ja mogu dodam da je Milici sad motiv, kad se bliži već 5000 subscribera, vaši komentari. Da. Pa meni je, kad mi napiše komentar, ima tu jedan komentar, pročitaće Sloba, ma kad mi neko napiše, ma neki malo ružan, nek me kritikuje, kad je neko normalan i kad me kritikuje, pa kaži ga, pa nisam ni ja savršena. I ja lupam gluposti nekad, nisam ni ja bogom dana i najpametnija na svetu. A stvarno volim svaki komentar, ali kad mi date lepi komentar, pa ja ne znam da mi neko da $100 i lep komentar, ja bih rekla lep komentar. Ja sam tako srećna. Jeste. Dobro, ima sad ovih, nećemo više ovo kao da, što si pantalone, gde nađe takve pantalone, verovatno ih niko nije hteo. Pita me za prošli video, kad smo kupovali roštilj, gde si našla te pantalone? Jedna me pre toga pitala, super, pretpostavljam da joj, mislim, gde si kupila te pantalone, ja joj kažem, ok, i neki mi pošalje poruku, muškarac, gde si našla te pantalone, sigurno su bile na sniženju, pa si ih kupila. Te pantalone Teodora dobila za rođendan, pa ih ona nosi, a ja ju nekad ukradem i nosim lepe pantalone. Čak i se sećaš da sam vikala, to je kupila naša prijateljica Teodori za rođendan i koliko ih je platila, ja sam vikala na nju da je luda što toliko plaća jedne obične krpene farmerke. Tu smo se malte ne posvađale, ona meni, šta ti meni pričaš, šta ću ja kupujem detetu za rođendan, tako da i onda mi napisao, pa kao to ne bi, seljak ne bi ni u štalu nosio. Ja napišem, pa naravno da ne bi, nisu pantalone za štalu. I samo da vam kažem, ako mene pitate, kad ja kažem za nekog, nije mi se omaklo verovatno, ali možda hoće da kažem za nekog da je seljak. Po meni je, samo da se odmah razgraničimo, seljak osobina, a čovek radan, vredan, koji živi na selu je seljanin. Da se odmah razumemo. Ne vređam nikog, znači seljanka i seljanin. To su ljudi koji žive i rade na selu, vredni ljudi koji žive od njive, od svoga rada i svog. A seljak je po meni osobina čoveka. Po meni. Ljak se. Pa ljak se, baš onaj. Džudžar. Dobro, seljak. Pravilno i gramatički pravilno je seljanin. Ja ne znam, nemam pojma. Tako da znate, ali nosit ću te pantalone još par videa. Možda ako budem išli neku farmu, životinja ili tako, pa ću da ponesem, da im šta kažu. Jeste, da.
Nosila sam te pantalone kad smo išli u onaj Biodome u Montrealu. Ništa mi oni majmuni nisu rekli. Ma lepo ti stoje. Ništa? Ništa, ni majmun, ni papagaj, niko ništa. Pa lepo ti stoje. Hvala ti. Lepo ti stoje. Hvala. Ja sam joj najbolji modni dizajner i... Tako kad ovim pronicom onaj što ja gledam svoje, onda on nešto šeta. Šeta kao našao sam ti ove pantalone, ja pogledam nikakve. Kažem daj, gde si mi to našao? Kaže on aj probaj. I ja probam i stvarno lepo. Da. Tako da ima Bobby nam je kao šurda. Šurda. Pa da, na kraju je postao frizer. Pa da. Tako I uspeo na kraju. Pa da. Ima puno baš komentara, Milica dobija i poruka i na Facebook, rekla mi je i u e-mail u vezi YouTube-a. Evo baš jedan komentar kaže hvala puno što ste objasnili, ja sam jedna od onih koji su otvorili YouTube kanal, ali se mislim hoću li nastaviti ili ne. Puno pozdrava iz USA. Samo mi daj ime, hoću ime. Dina's Cooking. Dina's Cooking, mislim da sam ušla na taj kanal ili sam vidjela samo da ima oko 80, možda se, nebitno, hoću li ili ne, naravno da hoćeš. Pa ne možeš da sediš kući i da kažeš hoću li ili ne i da li će da mi krene kanal. Naravno da hoćeš, kreni da radiš to svoje, budi uporna, možeš da uložiš godinu dana vremena, pored svog života, znači da ne osjetiš, da uložiš 2 sata u 5 dana, i budi uporna godinu dana i onda ćeš da vidiš hoćeš li ili ne. Znači ovo hoću li ili ne, posle mjesec dana ne prihvatam, naravno da hoćeš, potrudi se i sve će doći na svoje. Ako se ne trudiš, neće da doći, to da znaš odmah. Iskreno ti kažem i ovo je, ja sad kad se ozbiljim, ali ovo je dobronameran savjet, ja sam za svakog da uspe i naravno da hoćeš, nema mišljenja. I jedan moj savjet, ovako kao iskusan, najgore je nešto, znači na YouTube-u kad krenete i onda stanete, prekinete, pa se vratite kao za 2-3 mjeseca, mislite sad će to, kao nastavit ćete tamo, ne. Znači YouTube algoritam će da vas vrati, znači bukvalno unazad skroz. Na početak, da. Skroz će da vam poremeti algoritam, tako da ako krenite i što Milica kaže, budite uporni, godinu dana, 6 mjeseci, onda vidite da li se vi tu pronalazite ili ne, i to je to. Pa koliko puta nama neki video bukne i onda po sljedeće 2-3 toliko su slabo idu ili nešto. Ja se smorim, ali nema tu dupa što sad kao smorila sam se i sad neću da snimam. Ljuta sam. Nisam ljuta, nego idem još bolje. Smišljam, dajte mi predloge, jurim teme, da vam prikažem nešto, razumeš? Nema odustajanja, znači to neću da čujem uopšte. Nema odustajanja. Neću da čujem. Pa, nema više komentara ovdje. Moram još jedan da pročitam. Moram, ja ne smijem, žena će da se naljuti na mene. Kako nema? A nisam, one sam neke preskočio. Nema veze, ali moram da napišem. Da pročitam. Ajde. Sejda Bećir Hodžić, mislim da sam dobro rekla. Na moj prošli video komentar na komentar. Ona kaže, i žena je totalno u pravu, znači sram da me bude sramota. Zašto mene ne pomenaš kakva sam ja pratiteljica po vama? I stavi mi 4 srca, srce za svo 4. Žena koja je sa nama u svaki video. Koja ne gleda video, napiše, stavila sam like i like i srce ili šta god i posle ću, kaže, da gledam. Svaki video. Sejda, sram da me bude. Evo, ja sam u sebe kritikujem. Morala sam da te spomenem i stvarno je ružno. I to sam razmišljala, to je to od pitanja sve, jel otprilike za sada, on je probrao, nije sve što sam ja, jel ja mogu sada pričam? Nismo se nešto ni pripremali, danas je u stvari trebao da bude drugi neki video. A to ja opet da kažem. Da, ma nebitno je, mislim, nemam šta, ja kažem, opet govorim, nemam šta se pripremam, jer govorim iskreno i ono što jeste, ne lažem i onda ne moram da se pripremam i samu sebe da pripremim šta ću ja lažem. Razmišljala sam da li je to nama u našoj, da li smo mi tako vaspitani od ozdo sa Balkana, da kad nam neko kaže neku lepu reč da mi ne znamo da prihvatimo i da nas to ne pogodi u onom dobrom smislu, ali kad nam neko kaže nešto ružno, toliko nas razljuti. Tako i mene kad neko hvali, mene sve sramota. Zamisli sad ja snimim video i čitam samo lepe komentare kojih ima 98%. Da. Znači od 100% komentara 98% je lepih, 1% je kritika, pozitivna kritika i 1% da me kao pljuju, da kažem. Ali zamislite, snimam sad ja video i
da čitam samo lepe komentare, ja kažem pa ovi bi rekli ovo je narcis ili ne znam šta. Da. Tako da čitam malo ove lošije, da eto objasnimo ljudima, ali stvarno sve volim koji mi pišete ove lepe komentare. Kad snimim video, kad izbacimo, mi obično kod nas izađe u 1 noću, zavisi kod vas gde ste kad izađe, razduvalo mu se. Ja se smrzo. Da. I kad ujutro ja ustanem, pijem kafu pred posao i kad ja krenem one komentare da čitam, znači ja ne znam, taj osjećaj mi je stvarno, ne znam. I još plus gde ste vi što mi privatno pišete na Facebooku. Zato te tako i pogađa loš komentar kad je neki negativan što se... Ona je sva u tim komentarima i mnogo je drago, eto. I onda tako nešto loše, onda... Nije sad da mi upravlja životom, ali kad mi neko kaže lažeš, pa kako te lažem? Snimimo, opet ja se uvatim za taj video o snimanju, kako se odnose smeće, ja snimim kamion, on meni kaže lažeš. Pa kako lažeš? Pa ima par komentara gde su ti ljudi rekli da više i ne spominješ te negativne komentare i da ne obraćaš pažnju na to i da guraš svoje. Zato što je to 1%, razumeš? Pa znam, ali trebalo bi da prihvatiš. Znači, bukvalno ne spominješ, jer je jedna gospođa je napisala, ne želi uopšte da sluša te tako, te tvoje žalopojke na loše komentare. Ti si srećna, znaš kakve komentare ljudi dobiju. Pa jesi, Sloba kaže, ja ni ne pratim, stvarno, evo iskreno, ja nisam u tome, ja nemam pojma, ni šta je algoritam, ni šta je... Ja stvarno ne znam jel se bavim ovime, eto, čisto da vam kažem. Eto, hoću ja nešto da kažem, pa ću da vam kažem. I da vam pokažem, eto, sad što sam počela, eto, da snimam, ali stvarno, mislim, ne živim s ovim, ali nekad imam utisak, kao što sam rekla u onom videu, da ste vi uvek pored mene. Tako je nekad možda i počela da razgovaram samo sa sobom, ali to je okej, da. Stvarno, hoću svima se zahvalim koji mi dajete lepe komentare. Sramota me da pravim video i da čitam lepe komentare o sebi, stvarno me, ne znam to da prihvatim. Sve mi onako nešto sramota, jednom je tako i direktorka u liftu srela sa još jednom ženom, kad sam počela raditi mi kaže, ovo nam je ova radnica, ona super radi, super se uklopila, super, joj ja savila glavu dole, znate kada si sramota nekog da pogledate u oči da su radili nešto loše. I ja njoj kažem, nemoj molim te sramotiš, mi kaže, ne razumem, ne razumiju Kanađani, to je ovdje sasvim normalno. Tako da hvala vam puno, pokušat ću da to primim onako, da me nije sramota kad me hvale. Ali ne znam, ili recimo dosta vas mi pošalje slika kući kako me gleda na televizoru, ili tako i ja. Ja ne mogu da verujem, ja Slobu zovem s posla ili kako je ona posla, isti video ono i tako. Tako da hvala vam stvarno svima još jedan put do neba. Da, i zahvali se posebno stvarno članovima, sad ima 6 članova kanala. Jeste, imam 6 članova, hoću da ih čitam da ne pogrešim slučajno imena, da ne bude posle ova ni ne zna koji su članovi, hoću tačno da iščitam. Imam, znači, Sloba mi je prvi član. Ja sam, moram priznam, znači, posao u Kanadi, ja sam i prvi član kanala. Imamo, znači, Sloba, posle njega je Bojana L, ona je živi na Filipinima, je li tako? Pa da, ona valjda živi na Filipinima. Da, rodom je iz Čačka, Užica, ne mogu da se setim, izvini Bojana, molim te. Svilajnac? Ne, Čačak ili Užice, znam da je to mislim da je Čačak. Ali izvini Bojana ako sam pogrešila. Nataša Tica pre 14 dana, hvala Nataša. Dragan, on je isto duže sa nama, ti znaš ove boje, ne znam. Trkačka infuzija je čovek koji ima svoj kanal, koji govori o trčanju i sportskim stvarima, hvala vama puno. I Gordana Tudor Goga, ona je najnovija, hvala i tebi Gogo što si se pridružila, eto, što me podržavate. Jeste. Da. Jeste, možda ćemo uskoro da napravimo tako neki video, možda samo za članove kanala, samo da se zahvalimo. I morat ćemo nešto da objasnimo samo ljudima da je to ljudi koji podržavaju na mesečnom, kao neka mesečna pretplata koja počinje od $1 bukvalno. I na taj neki način podržavaju Milicu i onda stvarno moramo na neki način da se odužimo tim ljudima. Pa moramo, da. Mislim, nemojte pogrešno razumete da ćete vi biti ostali zapostavljeni, ja sve razumem, nikom nije moranje, ali moramo nekako i njih eto malo da... Samo da ispoštujemo. Da ispoštujemo, eto, da. Vidjet ćemo u nekom smislu. Tako da, a ovo drugo sve gledate besplatno, ništa se, YouTube je besplatan i... Jeste. Kad smo već kod toga, subscribe ko nije, znači zapratite. Koji jeste, hvala svima što ste uz nas, ja svaki video to kažem. Like, share, subscribe i još nešto sam htjela kažem, ali mi je otišao mozak. Da, spremamo se, evo, mislili smo, ja kaže Sloba, kako nam idu ovi subscriberi, još nismo stigli da snimimo što smo obećali za koliko, za 4.000? Ili za 3? Nismo stigli da snimimo video. Imamo mnogo da snimamo, a... Da.
Evo stiže već 5000, spremite se, eto ko želi da bude sa nama koliko može, ne svo vreme, live 24 sata, vidjet ćemo gdje će da nas odvede, šta će biti, kako će biti. Nemamo ni mi pojma. Da, ali bit će live, pa da. Biće nešto, napravit ćemo nešto. Angažovat ćemo i decu, eto malo. I decu. Da. I platit ćemo ih. Platit ćemo ih, da. Drugari, hvala vam puno, hvala svima što ste divni, hvala i vama što niste. Nastavite da gledate, jer komentarišete ne baš dobro svaki video, ali svaki video komentarišu. Da. Sa lošim komentarima. Tako da hvala i vama. Budite uz nas i mi smo tu za vas. Do nove ture, nove avanture. Ćao! Ćao!